Zdravo svima, ja sam Dule i danas ću da vam kažem koji je najstabilniji Windows na osnovu onoga što sam ja koristio, mislim kako se kod mene u praksi pokazalo, tako da, eto, vezano za to sada, možda će neki reći, možda i ovaj, možda i onaj sistem što se tiče Windowsa, znači ja pričam na osnovu mog iskustva, tako da, eto, vezano za to i nadam se da drugi neće zameriti. Znači, stavio sam sedmicu, desetku i jedanesticu, znači sedmicu i desetku sam dosta koristio, zato sam stavio osmicu i 8.1 nisam stavio iz jednostavnog razloga zato što nisam toliko jedan i drugi sistem koristio, pa mislim po pitanju toga da jednostavno nema potrebe da stavljam iz jednostavnog razloga zato što nisam toliko koristio i nemam toliko iskustva po pitanju istog da bih mogao svakako da dam više informacija vezano za to. Znači što se tiče operativnog sistema, znači sedmicu sam svakako koristio dosta dugo, neke 3-4 godine koliko mi se čini što se tiče same sedmice. Tako da, eto, vezano za to, znači sedmica je jako u to vrijeme kada sam već imao 2011-2012, ona je već kada 2009 izašla. Znači dosta je, ali da tako kažem, dosta bolji sistem u odnosu, da tako kažem, na Vistu XP. Znači dosta se radilo po pitanju istog. Tako da, eto, vezano za to, sada što se tiče same podrške, po pitanju update-ova za sistem, znači mislim da je 2019. mislim da su izbacili, da su prestali da izbacuju update-ove za Windows 7. Tako da, eto, vezano za to, sada gledao sam isto na internetu, znači na Microsoftovom sajtu, da imaju prošireni update-ovi do 2023. godine. Ako neko zna isto kako da se to ubaci, da sad kažem, neka mi napiše slobodno dole ispod klipa, tako da, eto, vezano za to. Znači, sedmicu sam koristio, da, rekao ste 4 godine, što se tiče premijera, to sam htio da kažem, znači koristio sam premijer, ako se ne varam, CC 2015, 2017 i koristio sam premijer CS6, što se tiče editovanja. Na tom sistemu, znači svakako mi Euro Truck Simulator 2 radio sasvim solidno, znači bez ikakvih problema. Tu je jako velika prednost bila, ajde malo to da pomenem, što se tiče samog Frapsa, znači Fraps je definitivno najbolji softver što se tiče snimanja ekrana igrica. Znači Fraps svakako radi na sedmici, ne radi na desetki, zato što je dosta stariji softver za snimanje, pa svakako nema podršku za Windows 10. Mada svakako snima sa klip može da se nađe ovaj način, tako što se preko OBS-a svakako snima sam ekran, da kažem, sa Frapsom, tako da može svakako na taj način. Nije baš toliko jednostavno kao na sedmici, ali svakako može to da se izvede. Da se vratimo što se tiče sljedećeg sistema, znači koristio sam nakon toga desetku. Desetku sam koristio još kada su izbacili 2015. godine. Znači trebalo je svakako da bude naziv novog Windows 9, međutim oni su prepravili na Windows 10, tako da, eto, vezano za to, eto, čisto to da pomenem, ko se ne sjeća, znači bio je build, ako se ne varam, 10.240 tada, tako da, eto, vezano za to, imate svakako na softpedi, znači možete skinete svaki veliki update koji je izašao što se tiče Windowsa 10. Znači od 2015. od builda 10.240 do zadnjeg builda koji je izbačen. Tako da, eto, vezano za to, znači softpedi se zove sajt. Što se tiče same stabilnosti, znači Windows 10, svakako po mom mišljenju, na osnovu mog korištenja, mislim, koristio sam ga najviše generalno gledano, pa na osnovu toga mogu da kažem, sada možda će nekome biti stabilniji po pitanju samog rada sedmica, nekome desetka, meni nekome jedanestica. Kod mene se zapravo pokazalo na osnovu od 2015. do 2022. na osnovu 7 godina korištenja. Znači na osnovu 7 godina korištenja, znači definitivno se desetka pokazala mi se najstabilnije što se tiče samog rada. Tako da, eto, vezano za to, znači probao sam more i more programa, da sad da ne nabrajam, bio bi klip nekih 10-15 sati otprilike, znači morao bih svakako da napravim spisak. Što se tiče samog Frapsa, znači Fraps, rekao sam malo pre, znači kako to sve može da se reši. Euro Truck Simulator 2, znači dosta klipova sam ETS-a 2 snimio na Windowsu 10 i svakako dosta se stabilno pokazao po pitanju toga, na primjer, kada zabaguje program, tačnije kada stane program sa radom i svakako kada uskočite u Task Manager i zatvorite sam proces programa, znači zatvara se odmah, znači nema uopšte kao što je bilo na prethodnim sistemima, znači da čekate dosta dugo pa da vam piše not responding, pa da ne možete toliko brzo da zatvorite prozor, znači to je dosta, da tako kažem, sređeno po pitanju Windows 10 u početku, nije bilo baš tako, ali kasnije kako su izbacili sve više i više update-ova, svakako su
to ispeglili da bude sve kako treba. Znači, po mom mišljenju, znači desetka svakako je po mom mišljenju najstabilniji sistem, barem kod mene se tako pokazalo, a ako se neko ne slaže, neka napiše slobodno dole ispod klipa. Što se tiče 11-ice, znači 11-icu sam koristio, 11-icu nisam koristio nešto mnogo, znači koristio sam možda nekoliko mjeseci i nije mi se baš nešto najbolje pokazalo. Sada ja sam probao, ako se ne varam, mislim da je bio prvi update, prva verzija koja je izbačena, tako da, eto, vezano za to, znači to je bila V1, V2 svakako dosta, drugi su pričali koliko sam čuo da je to dosta kroz update-o je popravljeno, tako da, eto, znači u početku što je imalo bugove, drugi pričaju, znači nakon te druge verzije što je izbačena, 11-ica, znači svakako radi bez ikakvih problema. Tako da, eto, vezano za to, mada generalno gledano, najviše vremena sam koristio Windows 10, tako da mogu da kažem sa sigurnošću da je Windows 10 ispao najstabilniji, da tako kažem, operativni sistem što se tiče mog rada. Tako da, eto, vezano za to, jeste da sam jedan od onih korisnika što voli da instalira brdo programa, ne iz jednostavnog razloga što nenormalno stvari radim na računaru, nego iz jednostavnog razloga da hoću nešto da radim, hoću da, što se tiče samog pristupa programu, imam na dohvat ruke da ne moram da idem na internet i da svakako skidam i instaliram. Tako da, eto, vezano za to, znači vrijeme čekanja što se tiče skidanja instalacije samog softvera da bude svedeno na nulu, što bi se reklo, znači odmah da imam mogućnost da pristupim samom radu u programu. Tako da, eto, vezano za to. Tako da, eto, znači opet da se ponovim na kraju, znači to se tiče same stabilnosti, znači opet da se ponovim, ako neko premota klipa, znam da dosta takvih ima u komentarima, da dosta je u komentarima na samom klipu. Znači je Windows 10 definitivno. Sada vi pišite dole ispod klipa kakvo je vaše mišljenje na osnovu znači 7-ice, 10-ke ili Windows 11, šta već imate, Vistu ili 8-icu. Tako da, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Hvala vam što ste gledali i vidimo se.